danas igram Fortnite uživo. Nije mi glava mogla stati u ovaj autobus. Kako me ova moja dva hora zanose? Viđaj, sine Krampa. Sici, unču, sici! Tako je. Jest dobar ovaj štit, Rakija. A jest dobar ovaj napitak. E sad te ja rokati. Rokni ga, unču, rokni ga! Bravo, stari. Mene našao snajperom, e mene što pobudiš, evo ti ga. To, sad sam ga ruknuo. Juj. Evo ti ga, kretenu jedan, evo ti ga. Bravo, stari. Evo sam ranjen. Pomaže moj brat, tako je, brat, pomozi mi. Um ja njega preskuči. Ma neću ti ja pomoć, kreten jen. Tako je. Idemo dalje. Evo ti ga jedan u guzu, a evo ti jedan u srce. Dosta mi je Fortnite uživo. Sad idemo igrati Fortnite mobile. Pogledajte linkove u opisu. Danas sa mnom igra moj brat, moj najbolji prijatelj, čovjek što bi mu guze dao, Zebo! E, ovdje, puši, pa kurac. Što si toliko debeo i ružan, što me majmunom nazivaš, što mi govoriš najbrutalnije stvari, moram te izbasti iz igrce. Mrš, mrš! Najde se gova na majmune. Evo mene sa nekim tamićom letim. Tako je, unču, sleti, stari, sleti, na glavu skoči. Tako je, stari moj. Ola, sine, viđaj kako se ovim dronom tim, uhvatio si na dron. Evo me, ulazim u neku kućicu, tako je, odmah, sine, kramp u ruke. Evo me na nekoj balkonskoj ogradi, opet letim. Tako je, evo jednog kretena kod mene. Ubio sam ga, bravo omčo, bravo kretenu jen, ubij ovoga drugog, rokni ga omčo, ma rokni ga, zamalo pobže mi džubre jedno, viđaj bježi, tako je, roknuo sam ga, tako je, evo ulazim u neki, opet na balkonskoj ogradi, opet sam skočio, bravo sine, rokni ga, pucaj, to, tako je, roknuo sam ga, evo opet ću sad izaći s ćelije, ko je omčo, naišao neki kreten, evo odmah kreten, dok me je vidio pobigo je, ošao je u PM, tako je, sjeci drvo omčo, sjeci, bit će jaka zima, tako je stari, evo neki balon, tako je, rasturio sam i balon, samo dobijam neke poene, nema šta, najjači sam gamer na Balkanu, tako je, ima ovi iz Fortnite kad vide ovu igru, da mi jebu suhrak. Tako je, sine, pucaj, deri, sine! Evo sad nišanim, eno vidim jedan nišan. Tako je, tu, sine, zamalo sam ga roknuo, direktno u čelenku. Ma bravo, stari, tu, joj, ja sam te navrebao, sine, haj provir matereti, haj sam proviri. Tako je, sine, nema šta, najjači sam, tu, idemo, lomi, krš, tu, ojoj, kako sam brzo igrat, svako da sam brzo u stvarnom životu, Bog te stvorio, sve bi pilo na autoputu, tako je, sine, trči, sine, tako je, bom smo mi nalomili ovoga, Bog te stvorio, i u igraci ću omršati, tako je, to, sine, tako je, skrš to sve, kakvi su ovo, sve su opratni neki balvan nešto, penjem se sve, od balvana čovjek naprije stazu, tako je, sine, tako je, rokaj ga, sine, tako
sine, rokaj ga! Rokaj ga, sine! Tako je, napući još na oružanje. Bravo! Idemo sada do ove osme. Da, rokni ga! Rokni ga! Rokni ga! On mene roknu. Evo sad sam došao u grad. Evo od neki jugo 45. Tačno. Evo sad trčim prema kape domu Zenica. Tako je, trčim, rokni ga, sine. Omčo, rokni ga. Idemo, omčo, debeli, rokni ga, sine. Nek svi znaju šta je masa i u Minecraftu. To! Nek sam ga roknu. Eno, čeka me tamo na oružanje. Neća dirat to naoružanje, uzeti svoje naoružanje. Idemo tačno, penjemo se. Tako je, sine, tako je to! I ovo ga sam roknuo! Nema šta, car sam! Idemo prema cilju. Nema šta, znojim se. A ne predajem se dok zadnje kapi krvi se ne predajem. Nisam ja džabe uzo na najjačem gamerskom turniru $2.5. Tako je, omčo, tako je, sine, razbi Hanifu! Ubi Hanifu, to, sine! Bog te stvorio sve neke esmeralde Hanife u... Igrci, to... Evo, napokon restoran! Evo, odavde ne treba žurt, utvar, haj! Evo, ti, hatiđu maternu!